Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video gde razotkrivam ovog prevaranta. Znači, reč je o ovom čoveku, a zapravo to nije njegov profil. Ovo je lažan profil koji služi da vara ljude. Dečko koji je 1500 eura dao na račun ovom prevarantu je od strane njega prevaren. I evo sad ćemo od početka do kraja ovog videa da razotkrivamo ovu prevaru. Objasnit ću vam na koji način je ovaj prevarant uzeo novac od ovog dečka. To jest, pročitat ću vam šta je on meni sve ovde napisao, poslao mi screenshotove, dokaze i tako dalje. Znači, baš je izigran i prevaren ne za 50 eura, nego za 1500 eura, rođaci. Eto, sad ćemo to sve da raskrinkamo. Inače, ovo je lažan profil. Kao što možemo da vidimo, slike su skinute od nekog drugog profila i vidiš on kao sve... Mada, ovaj je vrlo vjerojatno prevarant i u pravom životu. Profil je očigledno lažan. Ovde on je isključio muziku, isključio je zvuk. Vjerojatno je neki musliman, Abdul, Abdul, Hamdul, ko zna šta je i ko je. Razumeš? Samo je isključio muziku. Pesmu, sve nešto drži novac u ustima, u zubima, na uvetu, razumeš, i odmah znaš da je takav čovjek nije baš normalan. Evo, gledaj. Kao neki pavijan, brate, znači... Odvratno. Uff, kako... Da ne pričam šta bi uradio, ali dobro. Da, baš je ovaj... Super je, zadovoljan je, srećan je u životu, kao što može da se vidi po njegovom licu, baš je zadovoljan, uživa u životu. Ima 301.000 muka sa strane, ali to se ne vidi baš sve lepo na slici, kome da vidi, vidi. I ima ovde ljude koji ga reklamiraju, brate, koji su slučajno dobili ili kojima je slučajno dao da ga izreklamiraju. Mnogo sam ti zahvalna i... Čovek si koji ima prave dojave i želim i dalje saradnju sa tobom. I nisi baš mnogo... Znači, ekstra si čovek, svaka čast, povjerenje 100% imaš, tako da svima kažem, ekstra je lik, mogu samo najbolje za njega govoriti. Svaka čast. Inače, ovaj možda priča i o nekom trećem, samo i ovaj u videu, uzeo video i... Znači, ekstra se čovjek, svaka čast. Nigde se nije pomenulo njegovo ime. Pozdrav druže, dojava je bila prava, hvala ti na dojavi, u budući sarađujemo, ništa. Pozdrav još jednom, ćao. Pozdrav druže. Stvarno, svašta, brate. Dobro, idemo sada na ovaj, na drugu jednu pričicu. Sada ću da vam pročitam sve ovo, međutim, samo da vam se predstavim. Ja sam Niški Profa. Snimam skrivene kamere u taksiju, razne druge skrivene kamere, trenutno zato što sad je korona pa ne mogu da nosim masku i da snimam i dalje u taksiju. Inače, jedna od najomiljenijih mojih skrivenih kamera koju sam do sada snimio je ova. Peder Muva Balkanca. Eto, pustite to, znači, vrlo je zanimljivo. Čujem sebe, brate, des. Slušaj, vozim ga ja u taksiju i posle nekog vremena... Što? Posle nekog vremena ga pitam. E, se žuriš? Što? Da... Ako se režuriš da se promandamo malo. Kako miš da se promandamo? Pa, ne mora odmah da dokače. Ma žurim sebe, brate, gde se ne žurim. Morate da odgledate ovaj video do kraja, znači kucajte. Gde si mislio da se promandamo? Pa ne znam, ali niš po ulici. Ma žurim sebe, brate. Obavezno gledajte sve ovo, znači pitan ga poslije za Karleušu, baš se pravim da sam gej. Imao se sreću što me ovde nije zašljačio svojom šaketerinom, brate, razumeš? Zato što je tradicionalni Balkanac, mogao je da me šljusne jednom da prebrojim zvezdice. Pošto se baš pravio da sam gej. Dobro, drugari, idemo da razotkrijemo ovog prevaranta odvratnog, katastrofalnog. Znači, dve donje crte, Jova Novic, dve donje crte. Prijavite ga zato što ovo je očigledno lažan profil koji služi samo da vara ljude. A evo da vidimo kako je prevario ovog dečka za 1500 eura. Znači, 1500 eura ga je ušinuo.
Evo njihovo dopisivanje. Neću vam baš sve čitati, ali ću vam upaliti, pa vi stopirajte ovde video i pročitajte celu komunikaciju kako hoćete. Fino, lepo, vratite to nazad, kad možeš nazovi me, i to je to. Rekao sam da neću 1 euro više. I treba notar, ne moraš. Znači ovo što neka svađa. Da li ćemo završiti ili ne? Druže, rekao sam do 15h da se snađem. Nije ovo 10 eura, pa haj. Ako se snađem, šta je ovo džubrat? Ako se snađem, javim ti. Ali ako budeš još nešto za plaćanje, veruj mi, još, no, 1 euro ne daje. Nemaš više šta platiti, kažem ti, neće ti više niko ništa tražiti 100.000%. Ugovor, šta mu je ovaj slao, čoveče? Bosna i Hercegovina. Darko Čančar. Evo, imate sve to. Evo dalje. Ma nisam, druže, kažem ti, tu sam. Okej, onda sutra se slušamo. Jutro, drug, se radi, bla, bla, bla. Javljam ti se ja veoma brzo, okej. Mislim, zvoni, pošto ga ne slušam, kod ti ne zove me, okej. Ima neka vijest, mislim da je završeno. Evo dalje. Ovo je otišao da digne novac, da priloži uplatu. Okej. Nema limit u Western Unionu. Samo da ti javim da ne brineš. Ti si svoje završio što se tiče slanja novca. Hajde imamo. Šta se radi, brate? Evo, sedim. Ovo je otišao da digne novac, to je isto. Okej, sad ću da vidim za podatke, isti podaci, Marko Bursać, računaj da će leći novac za 24 časa, kakav je taj račun, evo neka ovde screenshot varijantica, možda i Photoshop, ne znam, dobro, idemo dalje, evo ga. Do 12 da završimo, okej. Šta radim, svi nemaju. Ajde, tako je. Ko ima sad 450 evra? Nemoguće. Jebate. Sutra bit će do 12h 450 evra. Okej. Dobro jutro, na kojim je danas da se uplati? Evo, sad idem do banke za negde oko 1 sat da uplatim. Vidimo, evo. Možda ako se vidi. Evo, to je ovaj profil koji sam vam ja pokazao. Cijeli dan glava mi puca i meni, novac što si dao pripadati, dao si za ulog, mi smo dali 500 porez što si dao, dao si državi, nisi nama ništa, šef gubi 20%, ja 10, ti gubiš 1000 što si dao. I ovako, dobitak, sve ostale dobitke svaki mjesec gubiš da ulaziš u posao stalni. Svi gubimo 450 evra. Sedam i nerviram se, cijeli dan glava mi puca, to je isto. Daj bre, druže, šta si mi slao ti ovo? Neću da se raspravljati, to je to, sutra javljam šefu, prekidamo saradnju i to je to. A novac što sam ti dao, ne mogu sad da zborim. Bla, bla, bla. Prštite vi sad 650 euro da ja uplatim. Rekao sam ti za to nešto, da ja ne smijem. Kako to minus? Šta je što ima, odmah ću te pozvati, sve ovde dečko slao, vidiš, gde ovde smo, baš ga je odigrao. Inače, drugari, ja ne propagiram odlazak u kladionice čak ni za 30 dinara, čak ni za 20 centi. Znači, nemojte da se kladite, drugari, jer, kao što sam pomenuo u svim ostalim klipovima, pomenut ću i ovom, nema leba bez motike. Znači, ko veruje u Boga, veruje, ko ne veruje, neka se zapita
da Bog postoji, da li bi Bog odobrio da vi ne radite ništa, da se neko tamo drugi ubija od posla da bi zaradio platu za svoju porodicu, a vi da ne radite ništa i da na prevoru uzimate novac. Mislim, ne na prevoru, ali opet, igre na sreću su blaga vrsta prevare, razumeš? Znači ti da legneš i ono da misliš da na neku dojevu tamo uzmeš novac. To je isto blaga vrsta prevare, tako da... Evo šta mu je sve ovaj sliko. Lepo što mi je sve screenshotovo, razumeš, i poslao. Ajmo dalje. Bursać Marko, Doboj, Bosna i Hercegovina. Broj telefona ovaj. Traži ovo još 100 eura. La, la, la. Sad ispada da me S-J-E-B-O, druže, jel? Ne ispada, druže, imali smo dogovor 250, pa si kasnio dva dana, trebao si na kancer, šta je to? On bi smio vratiti. Sad imaš 250 eura. Moraš, druže, naći 100 eura. Kako sam ti ja, da ja to ne mogu naći? Kazao sam ti da ja to ne mogu naći. O, brate. O, za mene špansko selo, ne uplaćujem ja nikad ove zajebancije. Oprostite na rečniku. Ja. Za ebancije. To ja ne pričam nikad. Šta ovo, neki video, sve mu je slao, čovječe. I ako može da se ovo prijavi od Bosne i Hercegovine, je ovaj prevarant. Da ga prijavimo, eto. To je to drugo. I sad meni traži još 1300 evra za nekakvi papiri, razumiješ, za nekakav papir. Eto. Znači, traži mu još novac. Tako da, drugari... Šta, oni se još kao dopisuju, a? Neće valjda ništa, ne brini, garantujem. I sad opet, haj, ovo je dao 1500 evra, da ne izgubi još 1300, oće neće, mora dati. Rekao sam ti da je imao i jedan, što tako, ovo je, brate, nepismeno sve, katastrofa. U svakom slučaju, eto, da vam upalim čisto i ovo, opet i ovo, i opet ugovor. Eto, drugari, to je to. Znači, dečko je izvisio. Još dva sati, još dva sata dajem i idem u policija. Veruj, nisam ti dao 10 eura, nego 1500 eura, tako da ti znaš. Druže, sve sam ti rekao, ako odeš u policiju, druže, prijavljuješ i sebe, da si radio namještene mečeve. Pa delimično jeste u pravu, brate, tako da, drugari, nemojte da igrate nameštene mečeve, znači nemojte da igrate, nemojte inače da igrate i nenameštene i nameštene mečeve, nemojte da idete u kladionicu, brate, zato što jednostavno, kao što sam rekao malo pre, nema leba bez motike, tako da, ja glasam da se sve kladionice zatvore. Ne ljutim se na vas što idete u kladionice, zato što ono, u lošoj smo situaciji svi, financijskoj, naročito sad sa ovom koronom, mnogi su izgubili poslove, padamo u iskušenja da na lak način zaradimo, ali bez obzira na sve, znači, ja bih voleo da se sve kladionice zatvore. I razumem vas, ne ljutim se na vas što idete u kladionice, ali bih voleo da ne idete. Voleo bih. Svako dobro, drugari, želim vam sve najbolje, pozdrav od Niškog profe, zapratite me na Instagramu, evo ga Niški profa Instagram, zapratite me na YouTube-u, evo ga Niški profa YouTube, i vidimo se u nekom od narednih klipova, pa ono, subscribe, like za ovaj video, prijavite ovog prevaranta, evo ga ovde, dve donje crte Jovanović, dve donje crte, i to je to. Svako dobro, želim vam prijetan dan.